na dvoranskom prvenstvu Srbije atletici koji je uče održen u Beogradu, Jovan Delčevi iz atletskog kluba Pirot osvojio je titulu prvaka u brzom hodanju na tri kilometra za senjore. Bio je bolji od našeg olimpijica Predraga Filipovića. Danica Gogovi u ženskoj konkurenciji bila najbolja, oborila čak i državni rekord, ali je prema proceni sudija nagazila liniju i zbog toga je diskvalifikovana. Ženska futbolska kadetska reprezentacija Srbije do 17 godina juče u Sofiji u prijateljskoj utakmici pobedila Bugarsku sa 2-1. U drugom poluvremenu za našu selekciju igrala i piroćanka Anastasija Cirić. Ove dve reprezentacije sutra će odigrati još jednu trening utakmicu. Košarkaši Pirota savladali su u 16. kolu druge lige ekiporatnje iz Boljevca sa 75-70 i tako im se revanširali za poraz u prvom delu prvenstva. Utakmica je obilovala preokretima. KK Pirot je vodio i sa 16 pojena razlike, na polovremenu je bilo 47-35, ali su gosti zaigrali agresivno odbrani i posle treće četvrtine vodili 62-58. Na kraju ipak presudio kvalitet. Pirot je u neizvesnoj završnici zasluženo stigao do pobede. Mukanović je sa 14 pojena bio najefikasniji u našem timu, a Miladinović kod gostiju sa 25. Pirot sada ima skor 9-7, u narednom kolu naši košarkaši igraju u Vrbasu sa istoimenom ekipom. U devetom kolu prve regionalne ženske lige U grupa B košarkašice gimnazijalca savladale su Hali K ekipu Svrljiga sa 56-50. Naše košarkašice su ubedljivo vodile u većem delu susreta, pa je trener Vladica Ranđelov pružio priliku i mlađim igračicama. Najefikasnija sa 12 poena kod gimnazijalca bila je Marija Marković, Milica Mančić, Janja Marinković i Staša Bunčić postigle su po 9 poena. U narednom kolu košarkašice gimnazijalca gostuju u Boljevcu gde se sastaju sa ekipom Mrtnja. U 13. kolu drugi Ligi Istok odbojkašice Pirota savladale su Majdanpeku istoimenu ekipu sa 3-1 u setovima. U narednom kolu ženski odbojkaški klub Pirot opet gostuje i to u Kuršumliji gde se saste sa istoimenom ekipom. Ovog vikenda počeo je prolećni deo prvenstva 2. lige Istok za odbojkaše. Odbojkaški klub Pirot je na gostovanju u Nišu poraženo desetke sa 3-0 u setovima. U narednom kolu odbojkaški klub Pirot dočekuje lidera prvenstva, ekipu Topličanina iz Prokuplja. Pirotski radnički odigraći u sredu prvu trening utakmicu u sklopu priprema za nastavak sezone. U Pirotu gostuje Mladost iz Niša. Susret na pomoćnom terenu gradskog stadiona počinje u 14 sati.